Da je danas ponovo odrano gameplay i danas ćemo snimati prvu epizodu, nažalost. Zato što ono mi se sve izbrisalo. Ali dobro. Ne ovo. Survival preživljanje. I sad ovdje ćemo se stvoriti. Na cabli, sigurno. A nema dri. Moramo snimati ponovno prvu epizodu, ali mi se ono sve izbrisalo. Sve. A vam što? Ne znam kako se to dogodilo. Ladno, nas to ono kad se ugasim. To valjda se to i pobrisalo. Koliko imam tu drveta? Ja sad, ja malo već igram zombijama. Uključen ti difficult. Dok ne napraviš kuću, jel? Samo dole ugaj, to naći ugaj za prvo. Aha! Cool smo našli ugalj. Samo napravim. Ba. Tip. Sad samo ugaj. I radimo napokon tu. Mrz sam. Podri sam ti potredu. Ajme. Samo dva ugaja. A nek bude. A nema baš puno ugaja. Bla. Idemo otud, ajmo kući. Pa nego co? Ne mogu ovako raditi. Nemam vrata. Pa ajde podijemo. Pa imam drva. Dobro, zašto te stavove? Gdje su vrata? Ajmo ih. Nisam sjepala. Vrata. Eto imamo vrata. Ajmo, da sjepimo. Imaš vrata. Ja nek ti reši crafting table. Crafting table. Bla. Njate. Ajmo da stalno radi. Glupo kad ti radiš. Da, dobro. Kamera? Ne, nije. To je isto mrako. Ok. Leta. Aj, budu mak zaraz. Vis. Jel mrak pa? Nije mraka, bože. Daš pažeš kamen? Pa treba mi kamen. Steka. Treba mi još kamena. Treba mi komada, sve komada. Sve. Ne, još imam. Kamen. Ne. Drva. A nije baš dobro. Ima tu metal negdje. Koliko se komada spekli? 2. Kamen. Sad se ne znam. Daj tu kamena.
Kameni pikaks, logično. Ne. Sa prije, to mi treba. Za stup možeš raditi kamene, skaline. Ne to. Ma sve da pisat, ne znam. Ovo mi treba. Stvarno, pločice. To je plastik, mislim. Nego što su. Tako i i tu krovicu imamo. Tako. Tin. Opa, mrak! Već kaj neco. Prekola svica! Stvar. Zar baš? Ne napisao ništa. Ne. Ne znaš pisati, nemoj ništa pisati. Ne. Ajde, igraj. Iza su, sam se sekam. Je pada noć, sam i noć. Ne dan. Zašto stalno radiš? Da se danska proliv. A ne mogu sve tu blokle. Logično kad nemaš prostora. Sad ne napiše. Prebližio, ne? Jesi prebližio? Zašto prebližio? Tako je predobro, glega pet. Stvarno. Ide noćka. Yeah. Ubio. Zašto im pokriš u... Pravi kamer, pravim. A ja gruzam je ovom. Zašto si to napravio? Sanicu. Evo. Ovako to treba. Kuće. Sve pusto. Pada kisel. Ej, kamer se penit. Trebam kameni. Eto sam ti rekao. I sam treba tamo. I to je to. Nije to to. Da, ne snima se tamo. Dobro, i to je to u ovoj epizodi. Vidimo se drugi put. Ćao.